Bato, daj 2 kifle, majke. Nije ti ovo pekara, ja sam dispečar. Pa tu sam mislio ako možeš da ispečeš. Iga Ružo, nema kifle, taka situacija. Situacija. Lebati da te pitam, a šta ti ta znači reći situacija? Nije situacija, nego je situacija. A situacija? A da, znaš šta, situacija to ti je koliko ti mene zategneš sa komšiku, znaš, kad radim one stvari, to ti je recimo situacija, razumiješ? Aha, a znaš situacija isto kad ti mene zatekneš s komšijom da radimo te stvari, jel? Jao bre Ružo, bre, nemo bre da mi mešaš situaciju s batine. A da te pitam ja nešto, a kad ja ću da idem u WC? A di ja idem, tam gdje piše M ili gdje piše Ž? Jao bre Ružo, što si glupa u pičku materinu. A nisam glupa. Pa ti Ružo, ideš tamo gdje piše M, jer ti si madam, razumeš? A ja idem tamo gdje piše Ž, jer ja sam džentlmen. A džentlmen! Pičku materiju, pogledaj. Stani bre, čuj šta ti govori. Pa dobro, gdje si ti pošao sa zaprežnim kolima po putu, molim te lepo. A druže milicajac, da ti objasnim. Ma nema ti meni šta da objašnjavaš, ti ćeš lepo da platiš kaznu, jer zaprežnim vozilima nije mesta na asfaltiranom putu. Nemoj živ ti ja, pa da sam išao bre po zemlju, to blato bre tamo, znaš. Nemoj da se raspravljaš sa Nemoj mnom. majke ti, pa ovo nije ni registrovano bre, živ ti ja. Nije registrovano, pa to će biti onda još veći kazna. Pa ne, nego ne može da se registruje bre, ovo ima samo jednu konjsku snagu. Jel ti to mene, neku kaznu moraš da platiš? Nemoj živ ti ja, pa nema pa zašto da nas ujede bre, od čega da plati majke ti. Ja? Majke ti. Nemaš od čega da platiš, Nema ja? bre, mislim, šta bebem ga jedino da ti dam nešto, ali ne znam ni šta da ti dam bre. Šta je? Nema ništa bre. Nema ništa, ja? Živ ti ja, nema. Sigurno nema ništa. Nema. Dobro, kad... Šta je bre, evo, kakvi su ovo satovi? Druže milicajac, da ti objasnim, to sve bre falš roba bre. Nosim vamo na najlon da prodam, znaš. Aha. Znaš, A odakle ti ti sad? Pa to, pa nabavio sam na popust. A, kakav popust? Pravo da ti kažem, onaj majstor što prodavao, znaš. Da? Pa malo mu popustila koncentracija. A, ja. Nema bre, to Nema ni... jedino to imam pravo da ti Šta? kažem. To mleko od kokosa. Mleko od kokosa. Obožavam kokos. Mama mi je kao malom pravila kolače s kokosom. Mogu ja da probam? Može, probaj bre, kako da ne može. Malo je čudan ukus, ne? Ali ljudi to piju, to je sada, znaš, u modi. Pa uzmi to umjesto kaznu, Ja a? mogu da uzmem, a? Pa da. Dobro, ali Tere brzo odavde. Ajde. Ajde, žiti, ja uživaj u kokosa u mleku. Ajde. Ćao kokosi!